Nalazite se u srednjem Banatu, u Tomaševcu i prisustvujete 6. svetskom prvenstvu u Banatskim šorama. Šta su Banatske šore? Banatske šore su jedna stara čobanska igra, datiraju najmanje 100-200 godina, nema nekih istorijskih izvora da možemo to tačno da utvrdimo, ali da se dugo igra, to je istina. Ko se razume u bejzbol, njemu je u šorama sve jasno. E sad, ko se ne razume, otprilike u kratkom bi bilo dve međusobno suprotstavljene ekipe. Ekipa koja napada, svaki igrač ima pravo da udari 3 puta lopticu sa palicom. Da bi ponovo stekao pravo da udara, on mora da poentira. Poentira se tako što se trči od prve do druge baze. Na drugoj bazi može da se sačeka opet povoljna prilika i da se istrči nazad do prve baze. Za to vreme ekipa koja se brani pokušava da uhvati udarenu lopticu i da pogodi igrača koji pretrčava. Mi smo tvrdili da je Mihajlo Pupin preneo šore u Americi, poneo lopticu, pa ono. Mislim, to je bilo više zezanje, ali ko može da garantuje da nije tako? Da li je možda 100 godina pre Pupina neki Banaćanin otišao u Ameriku pa naučio Amerikance to igri, to niko živi ne može da utvrdi. Definitivno je bejsbol nastao od naših šora banatskih. Upravo zbog toga i treba da negujemo ovu igru. Ranije se šorala loptica sa svim i svačim. Mislim, od nekih jasenovih štapova do, ne znam, onih loparica što se mešaju čvarci kad se topi mast. Loptica je ono najoriginalnije što je ostalo u šorama. Znači, i dan danas se igra sa identičnom lopticom kakvom se igralo i pre 100, 150, 200 godina. Znači, to je ručno rađena krpenjača. Poželjno je da čarap bude bar jedno 10 dana nošen, onako da neki smrada je nosi. Znači, da bi to bilo kompaktno da veže. Ajde, super. A pošto je krpa od posteljine najpogodnije da se pravi ove loptice. Poželjno je da ta posteljina, da je bar 2-3 mrtvaka umrlo na njoj. Znaš, da tu ima specifičnu težinu. Znači, to je onda idealna lopta. Ti si dužan da loptu podbaciš na željenu visinu koju ti protivnik kaže. Znači, sad, imaš ti tu fazona, recimo, koje mi koristimo, ono, ne znam, mali prst da je daješ felš, onda ne preklizi preko palice. Kontaš? Znaš, samo malo, to malo mnogo znači. Kad je onaj po palici, ona preklizi, ne ide, razumeš? Ovo je idealna lopta kada ona pada sa celom svojom težinom. Nema nikakvu rotaciju. Nekako ne napreduje se. Misle da stagniraju? Pa viš kako to ljudi, to su sve debeli i stariji, to su obično vitki kako da koji mogu da trču i nije samo to, ajde da igramo šore. Inak budu slični godina, nego je to matori i mlađi i to kao što ima tamo dete, vidim, i žene to nisu igrali nikad. Na teren izlaze ovogodišnji finalisti ekipe Marijevo iz Tomaševca i ekipa Second Hand iz Novog Sada.